Lazar Arsić u crvenom. Borci do 56 kg, Pantam. Arsić odmah krenuo. Ima je lijepo pogodio desno. Da, da. I još jedno. Desni stomak, još pa još jedno. Desni stomak, pa levi aperkat. O, još jedno. Dog down. I broji se Gligoriću. Da. Odlična kombinacija. Gligorić kaže nije ništa, ali bog mi jeste, jer Arsić pogodio. Arsić pogodio i to veoma jako. Čulo se to ovde. Arsić ima dobre te otklone, dobar prilaz probao i očigledno da udara izuzetno jako. Da, evo ta dva udarca, to se osjeti, to se čuje do ovde koliko je jak udarac. Malo gleda, prednji aperkat. Prosto mak ugađa, ali je dobre, i sada desni kroše probao. Tako je, dobre blokade i dobre udarce. I kroše i aperkat. Ne se primio dva direkta gore, Arsić, ali to je cijena ovog njegovog boksa. Aj, evo, i još jednom je sačekao, presreo je. Tako je. Ovo će biti ljetni dan do podne bitka, nema uzbicanja, Gligorić to ne umije. Stvoren je u ovoj kategoriji da to radi, ali ne, ne, on je fajter, voli tako pa šta bude. Ne ume i neće. Neće? To je. Nema povlačenja. Ne. Evo jedne lepe razmine. Pa još jedno pogađa Arsić. Još jedno Arsić, aperkat. I prednji aperkat, to prednji direkt, prednji aperkat. Lijepo Arsić radi. Iz garda, tako je, dva aperkata, pa prednji kroše. I izvuče se na suprotnu stranu. Sad dobar pokušaj prednjeg direkta desno krošeja. Još jednom direkt, lijepo Arsić. Malo je zakasnio levim aperkatom. Stomak, desni direkt. Jako je pogodio Arsić. Bio sudar, sudar udarac. Jeste, ali Arsić jači u tom udar tostu. Jači, jači. Jači, jači, delo je jači udara. Evo još jedan. Djeluje slabije Arsić, ovako kad bi gledali. Kad bi gledali, kad ne gledali. Ali udara jače, čini mi se, sad pitanje je kondicionalno, koliko je spreman. Gligorić je spreman, to je sigurno. To je sigurno. Sada je Gligorić preuzeo, pa po stomaku pogađa. Da, ali tu uglavnom preko garda. Evo, drži ga u glup. Gligorić? Ne, da, Gligorić to. Arsić bi trebalo se ispuče odavde. To je neiskustvo. Ne, i neiskustvo i ne dozvoljava to Gligorić. Gradi ga sa strana. Da, još 15 sekundi do kraja ove odlične runde. Odlično pretvaranje prvenstva Srbije za muškarce. Dosta su se potrošili jedan drugi. Dosta. Da vidimo šta će se dešavati u drugoj rundi. Ova je bila paklena. Paklena, baš paklena tempo, pun, bez pauze. Evo gonga sada, svakog sekunda. Kraj runde. Bolji i Arsić, jer ima to brojanje, Gligorić. Tu su bili oni pudorcima, ali ipak ono brojanje, sad sudije mogu da uzmu obzir, ne moraju, ali bog me. Ne, bilo je brojanje. Čisto brojanje, evo vidite ovdje, evo ga. Da, da, bilo. Ovo je taj desni kroše bio, ne taj, ali malo prije toga. Sad ćemo vidjeti i bilo je kleta, da. Da, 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 i broji, broji, pametno. Iskustvo. Sudija Andrić. Druga runda, sada bi trebao Antelj da kaže Gligoriću da boksuje taktički sa distance, da pruža te duge direkte, može da ih da. Ali to je, nažalost, nemoguće u njegovom slučaju, on to tako boksuje i šta sad mi da radimo? Vidimo Labudovića ovdje. Tu su i ostale legende, i Dobrašinović. Pet njih su u žiriju koji će dodijeliti nagrade na kraju, o tome što posle. Druga runda. Naravno, Vujković je prvi, Pedro Puzović, Labudović, Kačar Simić, njih on će doneti odluku. Lijepo sad opet desni kroše, peca lijepo Arsić. Prednjom rukom pa desni kroše. Evo opet prednja ruka, prednji direkt, dobri otkloni. Lijepo radi direktima Gligorić. Da, sad će onda pritisni, to je. A tu nema. Tu nema, da, bit će tu razmena, bit će tu jaki udaraca. Opet je primio prednji direkt. Gligorić? Da. Da, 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 da. A pazi, od kraćeg boksera kad primiš direkt je onako... Ali ga Arsić je puštao u blagovremenu i u pravom momentu. Da, sad će sad. Evo krenuo je. Gligorić lomi tempom.
i nešto duže sada udara. Prednji direkt, pa desni kroše. Evo se udara. Znači je Grigori sada i zato dobija ovu kaznu. E, sad i on pogađa. Levi direkt Arsića i dva aperkata. Prosto mako polako, Grigorić preuzima inicijativu moju. I prednji aperkat, tako je. Odličan boks. Postoji malo opasno da se ne sudare glavama. Otvorene su i žestoki. Evo Grigorić prednji direkt. Pokušava tim širokim desnim krošenom da pogodi. Evo, Grigorić je našao je taj desnik. Tako je, našao ga je. I usporio jako Arsića. Pa pogodio ga sa nekog udaraca, a na kraju Arsić se... I pošto mako je kidao, a onda gore i pogodio je desni kroš. Ali Arsić se malo više istrošio u prethodnoj rundi. Više zada udaraca, više napadom. Sada lijevi kroše Grigorića. Levi direkt, sad će desni kroše od ovdje, da, preko ruke. Priprema za taj desni kroše. Sad je pogodio desni kroše, čudan Arsić, ali nije ostavio traga. Još 30 sekundi do kraja druge runde. Dosta su se potrošili jedan Grigorić. Dosta, teško dišu. Ali, što se tiče tempa, Grigorić je spremniji za taj tempo. Tu nema šta. Tako je vrh pokazao do sada. Evo sad direkt je dobar Grigorić. Dobar prednji direkt. I ovo s druge strane Arsić. Sad je Grigorić zadao desni kroše, Mujo. Da, ali Arsić prednji aperkat. Dobro bor. Pogodio je sada. I bespoštena. I Arsić. Kakva bitka. Ovdje se ne posustaje ni milimetar. Ne. Ne pušta nikoga. A evo i gonga. Kraj odlične runde. Da, mislim da je ovoj drugoj Grigorić bio bolji za nijansu. Mojo zadavao je tempo, više udaraca. Čini mi se da je zadao nijanse su u pitanju, ali i sudijama neće biti lako. Ne. Prvu je dobio čisto Arsić. Mislim da ova treća treba da da odgovor. Šta misliš? Pa, tako bi trebalo. U svakom slučaju treća će dati odgovor. Kakav boks. Evo Grigorića. Pošto Grigorić bi morao da malo više zapne u ovoj rundi da bi dobio zbog one prve runde, druga je možda pripala njemu, ali i to je po znakom pitanju. Bilo je dobro razmen udaraca s jedne i s druge strane. Da. To nijanse odlučuju, to su sudije, zato ima pet. Pet finale imamo. Zaista do sada sve odluke sudija su bile precizne, tačne. Kod Ame je bilo vrlo lako. Evo ti momenta, Grigorić je primao te prednje. Da, da. Samo kažem, ipak imao inicijativu. Imao je, da, imao inicijativu. Samo da kad imate inicijativu, mora se zadati još neki udarac više. Absolutno, slažem se. Treća runda, Arsić u crvenom, Grigorić u plavom. Grigorić nišan. Borci, bantam, kategorije 56 kg. Nišan je taj desni kroše. Vitez, Niš, Grigorić, Spartak, Subotić. Dobre razmene udarac. Odde sad Arsić. Svojim krošenom nazad. On pokušava i sve snage da zapne. Zapne on s tim krošenima. Lijevi desni prošao je. E, sad je prošao aperkat prednji. Da, desni kroše pa prednji aperkat. I još jedan polu kroše. Levi. Levi direkt, levi aperkat. O, lijepo Arsić sada. Lijepo razmen. Opet jake udarci obostane. E, sad se broji Arsić. Tako je. Da, da, tačno je tako. Kad je ono bilo prvo brojanje i ovo je sad brojanje moj. Ne, primio je udarac. Evo ga. Primio je udarac. Tako je, primio je udarac, vidjelo se. Na sudi da proceni, on na kraju on je najbliži i zna kako ko diše i kako ko reaguje. Zato i broja. O, borba izbliza, sad aperkat jedan Arsića. Sad u ovoj situaciji... Evo Arsić je sad opet. Sad opet Arsić. Kao da ga je ono brojanje probudilo. Grigorić se za moment probudi, pa... Da, umoran je. Grigorić je umoran, Arsić... Ovdje je nezahvalno biti sudije, Mujo. Tu su negdje jedan i drugi. Još minut.
Ako bi bilo jednog brojanja, taj kome bi se brojalo, on bi izgubio. Otprilike tako. Zar ne? Da. Taj kome bi se brojalo. Da, veoma su bliski. Ako ništa, bar je borba odisa. Jel, ako nije. Da. Evo te razmene, Gligorić ima sada i njih stilu, to je tačno. Malo su umorio Arsić. Pa da, ovdje je iskustvo Gligorića dolazi do izražaja. I evo, opet pokušaj tog desnog kruša Arsića. Ali Arsić je zato sad lijevi. Tako je. I lijepo ga je prestora sada Arsić. Ali pokušaj, sad se treći neuspešni pokušaj Arsića. Yes. I primio dva udarca. Opet desni kruše. Možda mi ne bi trebalo da komentarišemo, ali pustimo takmičarke i publiku da ovde se čuju direkt Veljko. E pa Gligorić, to s direktima teško, on ovde pruža kroše, aperkate i najmanje direkte. Najmanje, evo prednji direkt, da, ali desni direkt. Evo sad desni kroše i još jedan kroše. I s ovim je dobio borbe. Kraj borbe. Mislim da je borba bila tu negdje. Videćemo odluku sudija. Arsić se prikazao u odličnom izdanju večeras. Ali čini mi se da je Gligorić za jednu nijansu dosta iskrvario za ovu pobjedu, ali pobjedio vrlo tjesno, vrlo tjesno. I baš me interesuje, otiću da vidim liste, ali mislim da je Gligorić ipak za nijansu bio bolji. 3-2, čitav je krvav, jako je naplatio teško ovaj poraz Arsić, Lazar, koji je u prvoj rundi bio apsolutno bolji. U drugoj su bili tu negdje, u trećoj bolji Gligorić. Čekamo odluku sudija. Plavi ugao, Veljko Gligorić. Tako je, to je to.